počelo je postavljanje armirano-betonskih skloništa na ulicama Kurska, a ruska vlada je najavila da će ih slati na nekoliko ključnih lokacija u regionu. Biće ih ukupno 60, a na stajalištima javnog prevoza biće smešteni posebni zaštitni objekti, rekao je dan ranije gradonačelnik Kurska Igor Kucak. Napomenuto je da je situacija u gradu mirna, policijski službenici, komunalne i putne službe rade u pojačanom režimu. Kako izgleda postavljanje ovih betonskih skloništa kao i mnoge druge stvari iz rusko-ukrajinskog sukoba možete pogledati na linku u opisu ovog videa.